što je jako bitno za mene, to je da fudbal počinje iz tih malih klubova. I ovo što opština i Fudbalski savez radi, u stvari, to je pomoć vama, jer zna se sa koliko muka i organizujete utakmice i okupljate se i obeležavate teren i tako dalje. Kako se zovete? Ja sam Dušan Vadić, predsednik sam Fudbalskog kluba Vladimir Turković iz Pirilovca. U Fudbalskom klubu mi imamo prednost što fudbal naselje Đeram nema svoju ekipu, pa smo zajedno i napravili smo jednu dobru organizaciju, tako da za sad funkcionišemo veoma dobro. Po meni vidite. Fudbal čuva sela, čuva mlade da ostanu tamo, okuplja ljude na utakmicama. Mi se takmičimo u okružnoj ligi, tako da imamo moramo da imamo i omladinski tim, tako da mi funkcionišemo veoma dobro. Za sad je okej. Ovi pokloni dobro dođu? Da, dobro dođu, naravno. Svaka pomoć je dobro došla. Tako je, plaćaju se sudije. Sudije uvijek su plaćene sve na vreme, to završimo, nemamo problema što se toga tiče. Imamo pomoć i lokalne samouprave i drugih firmi u Pirotu, tako da za sad finansijski smo stabilni. Samo da okupljate mlade i da pobeđujete. Tako je, za sad se trudimo i uspevamo u tome. Neka je sa srećom. Hvala lepo.